dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Na podcastu Priče iz dijaspore danas se bavimo lingvistikom. Moja današnja gošća je Zorica Puškar-Galijen, lingvistkinja iz Halle u Nemačkoj. Pre nego što uđemo u razgovor, predstavit ću vam par informacija o Zorici. Zorica je završila studije engleskog jezika u Novom Sadu. Po završetku osnovnih studija radila je kao prevodilac i profesorka u školi stranih jezika. 2014. godine odlazi za Leipzig na doktorske studije. 2017. godine, po završetku doktorskih studija, seli se za Berlin gde počinje da radi kao istraživačica pri Leibniz centru za opštu lingvistiku. U međuvremenu je počela i da predaje na Humboldt univerzitetu u Berlinu. U okviru razgovora fokusirali smo se na trendove učenja jezika danas, uticaj učenja jednog jezika na druge jezike koje govorimo, koliko su jezici slični, odnosno različiti, kao i na to šta je heritage language koncept. Sjajan razgovor iz koga sam lično puno naučio, a verujem da ćete i vi. Uživajte! Zorice, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Hvala Gavrilo, hvala te našla i hvala ti na pozivu i hvala ti na prilici da podelim svoju priču i hvala ti na ovoj sjajnoj inicijativi sa tvojim podcastom. Pre nego što se pozabavimo lingvistikom kojim se ti na dnevnom nivou baviš, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. Kako si odrasla u Srbiji 90-ih? Ja bih rekla uobičajeno, recimo kao i većina mojih vršnjaka, odnosno naših vršnjaka. Ja sam odrasla u Bačkoj Palanci i mislim, koliko se sećam i koliko znam, kada nisam bila u školi ili na nekim vannastavnim aktivnostima, sve ostalo vreme smo provodili napolju, igrajući se, i to uglavnom bilo sa mojom sestrom i sa drugarima u ulici ili eventualno drugarima iz škole. Leta smo provodili u Bosni kod rodbine ili su rođaci dolazili kod nas i šta znam, mnogo vremena smo provodili i na Dunavu, tako da je meni Dunav od tada pa sve do dan danas uglavnom mnogo važan. I ne znam šta bih posebno rekla, osim da naši roditelji su se trudili da mi budemo koliko je god moguće bezbrižni i da imamo sve ono što nam je potrebno i da budemo zaštićeni od nekih eventualnih problema koje su oni tada imali. Tako da... Kada krećeš da se interesuješ za jezike? Da li je to već bilo u ranom detinjstvu ili da interesovanje za jezike dolazi nešto kasnije? Uf, ja bih rekla da je to bilo u ranom detinjstvu još da smo u zabavištu bili, odnosno u predškolskom, tada smo imali jednu nastavnicu engleskog koja je išla onako u čitavom gradu od vrtića do vrtića i svima predavala engleski i onda sam se ja tada sa engleskim prvi put susrela. I posle toga su me moji upisali na privatne časove engleskog, tako da sam kroz čitavu osnovnu školu uglavnom išla na te večernje časove. I šta je znam, onako gledala Cartoon Network pomalo u toku dana, malo pokupila tu. I u osnovnoj školi sam primetila tamo negde pred kraja osnovne da znam mnogo toga iz engleskog, ali da ne mogu da objasnim zašto je to tako. U osnovnoj smo imali i nemački, tako da sam i to učila od petog pa nadalje. I onda sam u drugom srednje polagala ovaj Cambridgeov Advanced English ispit i to je bio C1 i tada sam onako mislila to je to. Ja sad definitivno znam engleski, šta još ima? Pa sam krenula da učim italijanski, zahvaljujući drugarici i drugu koji su tad išli na privatne časove u jednoj privatnoj školi i to mi isto baš onako bilo uživanje. I pored toga sam srpski uvek nekako volela u školi, uvek me interesovala gramatika, išla sam na takmičenja u osnovnoj srpskog, u srednjoj iz engleskog, tako da mi je to uvek nekako bilo zanimljivo, bilo deo mene, da tako kažem. Kako dolazi do odluke da upišeš engleski jezik na osnovnim studijama? Kojim si se još jezicima bavila na osnovnim studijama? Da li je to bio u pitanju italijanski koji si već napomenula ili su u pitanju bili neki drugi jezici? Kada je došlo do toga šta ću upisati posle gimnazije, ja sam se to negde dvoumila, odnosno troumila možda, između engleskog koji sam do tada, kao što rekoh, ja onako imala osjećaj znam, da ga znam i... psihologija i biologija su još isto bile u igri tada, međutim, engleski je pobedio zato što je nudio možda najperspektivnije zanimanje nakon fakulteta u tom trenutku, jer sa psihologijom i biologijom, koje su mi možda čak bile i draže tada od engleskog, sam bila svesna da bih posao dosta teško dobila i onda je to bila manje više onako praktična odluka.
ali se je ispostavilo da je bila onako mnogo, mnogo lepa odluka i da je meni na fakultetu u stvari dato predznanje koje sam imala dosta toga olakšalo, ali sam se tako, pored toga susrela sa novim stvarima koje uopšte nisam očekivala i koje su me onako vrlo lepo iznenadile. I da, na osnovnim studijama smo uglavnom učili engleski, jeli, na 100 načina iz raznih perspektiva, ali smo pored engleskog imali i da, imali smo još jedan strani jezik koji smo mogli da biramo, ali to je bilo kao i strani jezik, kao i bilo koji strani jezik na bilo kom smeru na filozofskom fakultetu. Tako da sam ja tada uzela italijanski i tu sam ga malo nastavila, međutim naredne godine više nije bilo zainteresovanih za sledeći nivo, tako da sam onda uzela ruski, pa sam ruski učila iz početka tih godina dana. Da li je, jako me interesuje, sad na ovom mestu imali smo više gošći koji su se bavili jezicima i uključujući engleskim, ali nekako sam uvijek zaboravio to pitanje da postavim. Mene lično uvijek interesuje, da li kada se baviš književnošću, a studiraš jezike, da li u tim situacijama u suštini kreće, da kažem, učenje književnosti strane kojom se baviš, kao kod nas u srednjim školama, ono, roknuti otprilike nešto Romeo i Julija, ono, iz 16. veka tekst i onda ajde ti se snađi i vidi da li ćeš razumeti. Ili je pak situacija malo drugačija? Da, to je super pitanje. Mi smo imali dosta književnosti, dakle na prve 2 godine na studijama smo imali književnost i da, imali smo svi iste obavezne predmete. I sad, predmeti iz književnosti svi su tako bili obavezni i onda se to kretalo od renesanse pa do, ne znam, nije do moderne književnosti, odnosno do postmodernizma, to znam da smo imali baš sve i bilo je književnost engleskog govornog područja. E sad, mi smo tada mogli da biramo da li ćemo ta dela koja čitamo, imali smo obavezne lektire, ali smo mogli da biramo da li ćemo da ih čitamo na srpskom ili na engleskom, što je bilo onako od velike pomoći. I bilo je nekih tekstova koji su bili baš ali stariji u originalu, ali je bilo je dosta tekstova koje smo čitali u nekom modernom obliku, tako da onda nije bilo baš toliko komplikovano. Koliko se u suštini, s obzirom da si imala prilike da pogledaš i tekstove iz nekog ranijeg doba, koliko se u suštini engleski promenio, ajde ne idemo sad u 15. i 16. vek, to je očigledno, a recimo od 19. veka na vamo, koliko u suštini mi danas pričamo jednim engleskim koji je potpuno drugačiji od engleskog jezika tog vremena? Ja bih rekla da danas ovaj engleski koji koristimo nije nešto mnogo drugačiji od engleskog 19. veka. Postoje tu i tamo neke razlike u rečima, postoje možda neke razlike u izgovoru, ali mislim da postoje veće razlike između današnjeg engleskog i engleskog u srednjem veku, naravno, odnosno to kao srednje engleskog. Pošto imaš taj staro engleski koji je više onako po svojoj formi i strukturi mnogo, mnogo bliži germanskim jezicima i onako recimo možda bi bio čak sličan nemačkom danas. I onda posle toga dolazi taj srednji engleski koji je taj staro engleski pod uticajem francuskog. Tu već dolazi do dosta mešanja, dolazi do promene izgovora, dolazi do gubitka dosta recimo tih nastavaka. Dolazi prosto do promene u morfologiji i od tada pa do sada opet imamo još jednu promenu koja je taj moderni engleski. Ali mislim da u odnosu na 19. vijek koji si ti pomenuo da danas nema neke drastične razlike, da tako kažem. Ja bih rekao da do promjene dolazi, pogotovo ukoliko se uzme u obzir da veliki broj mladih ljudi danas radi u Briselu, u jednom okruženju koji se naziva briselskim bablom, u kome u suštini zbog potreba jel te, bržeg sporazumevanja postoji, ja bih rekao, jedan poseban i čak ga tako i nazivaju Euro English, koji je potpuno drugačiji u odnosu na britanski engleski, pa čak i američki engleski. I ja sam baš primetio, s obzirom da ja imam iskustvo života i rada i u Briselu, koliko se u suštini moj engleski razlikovao od kolega koji su Britanci ili Amerikanci kada sam prešao u drugu firmu i prešao živim u Nemačku. I znam koliko mi je bilo potrebno par meseci, ako ne možda i godinu dana, da se priviknem na način na koji one govore, razmišljaju i ostalo, s obzirom da ja taj Brisel, Brisel ima jedan svoj sobstveni, ja bih rekao i slang, ne samo zbog posebnih jel te reči koje se koriste u tom žargonu evropskih institucija, generalno zato što taj Euro English podosta da kažemo uprošćen u odnosu na jedan standardni, bilo da je to engleski ili američki engleski.
Da, moguće, eto vidiš, to nisam bila svesna, odnosno nisam uopšte čula za to, ali meni to isto tako nekako ima smisla, zato što primetim ja ovde da Nemci koji koriste engleski, isto tako taj engleski nije baš onako potpuno isti kao američki engleski ili kao britanski engleski. Mislim da smo mi svi pod možda malo većim uticajem američkog engleskog zbog televizije, ali ovako generalno možda zato što je malo i lakši za izgovor. Britanski ima mnogo i dijalekata i neki od njih nisu baš toliko lako razumljivi. Tako da onda zbog toga mislim da je možda američki nekako jednostavniji, ali opet isto govornici recimo kao što su ljudi u Briselu ili kao što su ovde sada govornici u Nemačkoj, opet imaju možda neki svoj način, odnosno ta neka polja i oblasti u kojima im je nešto lakše ili teže izgovoriti ili možda pojednostave jezik zato što im prosto ne treba da na njemu funkcionišu svakodnevno, nego im treba možda samo za posao i onda im je dovoljno da mogu da se sporazumeju, pa im onda nije toliko bitno da imaju baš savršen izgovor. U suštini, s obzirom da ja te u toku mog života sada sam uspeo da savladam i da govorim na nekoliko jezika, i uvek mi je to dosta interesantno ukoliko i u mom slučaju, a pogotovo u slučaju drugih ljudi, primećujem kada jedan jezik utiče na drugi. I onda mi je dosta interesantno kojim ljude kojima je, ne znam, slovenski, jedan od slovenskih jezika maternji, koliko u suštini dok se još ne naviknu pišu duge rečenice na engleskom, ili Nemci koji isto pišu duge rečenice. Ja lično moram da priznam, imam potpuno drugi problem, jer sam navikao da pišem na engleskom, da sad u suštini recimo kada pišem na srpskom ili na nemačkom daleko pravim kraće rečenice. I baš se sećam kada sam nešto napisao na nemačkom i poslao koleginici da proveri, ili supruzi svoje, da mi ona vratila i rekla: ok, ovo je super gramatički, ali leksički nije dobro. Reku, zbog čega nije dobro? Pa kao, suviše si kratke rečenice pisao. Je rekao, pa dobro, u čemu je problem? Jel sve jasno? Jeste. Ali kao, znaš, kod nas ne pišu ljudi tako. Tako da mi je to podosta zanimljivo i zaista govori o tome koliko u suštini je engleski jezik koji je efektivan i u kome sa malim brojem reči možeš puno da kažeš, za razliku i od srpskog i nemačkog, koji u suštini pripadaju možda različitim jezičkim grupama. Jedan je germanski, drugi je slovenski jezik, ali je fora u tome što je upravo naš jezik reformisan po uzoru na nemačku gramatiku, i zbog toga je daleko sličniji nemačkom nego nekim drugim evropskim, odnosno indoevropskim jezicima. Da, tu si potpuno u pravu, to je nešto što sam ja primetila i mislim da je to nešto što bilo ko dođe u kontakt, pogotovo sa nemačkim, nekada primeti, a da je pritom imao recimo taj baš ono kao drilling, tu baš onako tešku vežbu što se tiče pisanja u engleskom, zato što znam da smo i mi to isto na fakultetu recimo imali, ja kao, dok sam radila kao nastavnica engleskog, isto sam tako sa svojim učenicima uvek radila na tome da pokušamo da izrazimo ono što imamo na najjednostavniji mogući način, i sad isto u akademskom pisanju, uvek je bitno da izraziš to što imaš na najjednostavniji mogući način, da to odlično strukturiraš, da, ne znam, nije, kada pišeš nešto, da taj tvoj esej bude podeljen na jedinice koje imaju smisla, da u prvoj rečenici uvek daš poentu, pa da onda ispišeš pasus i tako dalje, znači postoje tu baš, onako, postoje dosta pravila i opet engleski, da, mislim, ne znam tačno zbog čega, ne bih ti sada mogla reći, ali u svakom slučaju jeste činjenica da neke stvari možeš izraziti sa mnogo kraćim rečenicama i mnogo manjim brojem reči nego u drugim jezicima, a postoji još i malo i to da i recimo mi i Nemci sa druge strane malo i volimo da pišemo duže rečenice i da se izrazimo na malo komplikovaniji način. Verujem. Zorice, fino ulazimo naravno u temu. Ona se vezuje upravo za rad u praksi kojim se bavila između ostalog i kao prevodilac. Kako izgleda jedan radni dan prevodioca? Koliko je prevodilački posao težak ili možda je tebi bio lak? Ja mogu samo da ti kažem iz moje perspektive da meni taj posao bio onako prilično zabavan. Ja sam radila kao prevodilac za firmu Continuum koja se bavila lokalizacijom, odnosno prevođenjem informatičkih proizvoda za srpsko tržište. Tako da smo mi tada prevodili Microsoftove proizvode i Office, Windows i tako dalje. I dosta toga se radilo uz pomoć softvera. Dakle, imali smo programe i ti programi su imali svoje baze podataka i onda kada dobiješ zadatak, zadatak ima određeni broj reči i ti uz tu bazu podataka i uz program koji imaš treba da prevedeš to što si dobio. I sada nekada se dešavalo da već u bazi podataka imaš predlog prevoda, pa ga onda samo primeniš, a nekada se dešavalo da sam morala ja sama da predlažem određene prevode. Sada,
To je onako što se tiče toga kakav je posao bio, a ja sam tu bila freelancer i radili smo opet jeli, po zadatku broju reči i po rokovima. I onda kada sam dobila zadatak, dobila bih i rok do kada prevod mora da bude gotov i onda sam ja mogla sami sebi da izorganizujem dan onako kako je meni odgovaralo. I nekad sam bila vrlo disciplinovana i radila onako lijepo toku dana, imala baš onako stroge radne sate, ali nekada se dešavalo da ono leto je pa odeš malo na plažu ili se nađeš sa nekim ili tako i onda kreneš da radiš tek uveče pa radiš cijelu noć. Bilo je i jednih i drugih situacija. Ali da, mene što se tiče, to prevođenje mi je bilo zanimljivo, ali nisam se toliko baš pronašla u tome, možda zato što nisam, možda bi mi drugi vidovi prevođenja bili zanimljiviji, otkud znam da nešto možda malo kreativnije, ali sam uglavnom uvijek više voljela da predajem, tako da sam onda zbog toga da više se nekako koncentrisala u tom pravcu. Prvo nas fino uvodiš u narednu temu, a ona se vezuje rada, odnosno predavanja u prirodnoj školi jezika u kojoj si radila pre odlaska za Nemačku. Da li možeš nešto više da nam kažeš o ovom iskustvu i koliko možda evo, u današnje vreme prirodne škole gube na popularnosti ili možda dobijaju na popularnosti? Da. Meni je posao u privatnoj školi jezika bio nešto mnogo, mnogo lepo, moram da kažem. Ja sam radila u školi Lingvo u Novom Sadu i tu sam zaista onako baš uživala u tom poslu. Kolege su bile izuzetno prijatne i svi su bili onako nekako dobronamerni, raspoloženi, uvijek su bili spremni da ti pomognu i onako osjećala sam da baš mnogo lepo. A sa druge strane, radila sam uglavnom sa odraslima, slabo sam radila sa decom, mislim da sam možda i jednu grupu imala ili tako nešto, tako da je to isto bilo lepo zato što imaš ljude koji dođu tu sa ciljem i onda su željni da nauče ili su dovoljno motivisani da sami uče i onda je sa njima bilo onako relativno lako i lepo raditi, uvek su ono, redovno radili domaće, učestvovali na času i tako. Bilo je dosta posla, u svakom slučaju, znam da sam, onako, dok sam tamo radila, sam bila prilično zauzeta, ali je to predavanje i taj prenos znanja na nekog drugog nešto što je meni bilo mnogo lepo i što sam baš jako voljela, tako da to je neko moje konkretno iskustvo. A sad, koliko škole gube na popularnosti danas, opet nisam sigurna zato što nisam sigurna kakva je sada trenutna situacija u Srbiji jer sam malo izašla iz tih voda, ali ono što primetim jeste da ljudi mahom mnogo više uče preko aplikacija i samostalno nego ovako formalno, ali mislim da to sada sve zavisi od nekoliko faktora. Zavisi na primjer od toga koliko si izložen jeziku kao prvo i prvo, jer mislim da su možda klinci danas malo više izloženi engleskom nego što smo mi bili. Danas imaju internet i igrice i svašta nešto što filmove u svakom slučaju, dobro, mislim, mi smo imali to, ali možda ne u tolikoj meri koliko oni imaju, tako da to možda jedan faktor. Drugi faktor je to možda da li im treba sertifikat ili ne. Jer ako ti treba nekakav sertifikat, onda ti definitivno treba i neko formalno znanje i ne znam, to je ovako sa odraslima, ali sa decom možda postoji i taj još faktor uticaja roditelja i to koliko roditelji žele da koriste možda to kao neki vid discipline ili organizacije. Ili, tako da mislim da zbog toga takav vid predavanja je još uvek onako živ i zdrav. ali da li će se to i kako menjati, ne znam, to još moramo da vidimo. Oj, to je dosta interesantno. Mi kad smo bili klinci, to je bilo ono što kaže tuštma i tma da moraš da ideš na časove ili engleskog, kasnije nekih drugih jezika. Ja sam lično neko ko je isto dosta tih časova pohađao zbog, da kažemo, neke želje roditelja, ali iskreno ti budemo, nikad nisam voleo to, da kažemo, dodatno formalno obrazovanje. Više sam uvijek pristalica bio tog dodatnog neformalnog obrazovanja
I smatram da svi ti časovi koliko god pomagali ljudima, pre svega mislim, i to si jako fino pomenula o odgovoru na prethodno pitanje, da to pomaže dosta ljudima koji se pripremaju za neke formalne sertifikate, zato što pored toga i dobijaju, kažemo, neke tips and tricks šta može da se iskoristi ili ne, i pomaže pre svega nekoj starijoj generaciji. Što se tiče klinaca, ja i sam znam kada sam jedno vreme čačko i učio ovaj francuski preko Duolinga, aplikacija kao što Duolingo može da pomogne, ne zato što te uči, da kažemo, nešto spektakularno drugačije, čak bih rekao da uči manje, uči te možda rečima koje su bitne da, da kažemo, koristiš na početku kada progovoriš jedan jezik, ali sve te aplikacije, počeo od Duolinga, imaju jednu veliku prednost, a to je igrivost. A mi kao ljudska vrsta želimo se takmičimo što sa drugima, što sami sa sobom, i to je ta igrivost koju Duolingu i ostale aplikacije mogu da probude, a teško privatni časovi, dodatni časovi, bilo koji drugi način učenja jezika može. Slažem se sa tobom potpuno. Slažem se potpuno i mislim da je to definitivno ono što je jako važno, a to je taj nekako naglasak na komunikaciji i na primenjivosti onoga što naučiš. I to je ono što sam ja pokušavala dok sam predavala engleski da radim, da svojim učenicima omogućim što je više moguće da komuniciraju, i to je u stvari u školi gde sam predavala bilo imperativ, znači bilo je vrlo, vrlo važno da svoje učenike nateraš da govore što je moguće više, a da bi to uradio, moraš da im pripremiš igrice. Tako da smo mi uvek imali tako te neke igre sa ulogama koje kakvim i zadatke u kojima su oni morali da sebe stave u neku ulogu, neku poziciju, pa da onda odatle razgovaraju sa partnerima ili da rade u grupama. I to je ono što se radi i sa decom isto tako u školi. Znači ni deca ni u školi kada uče formalno, mislim da neće baš toliko mnogo naučiti ukoliko samo sede i bubaju i ne znam, ja uče tabele i tako dalje. Mislim, to je negde nekada potrebno, ali mislim da mogu mnogo više da nauče kroz igru, pa čak i u školama. Mislim, ne samo preko aplikacije. Mislim da je jedno i drugo isto tako mnogo bitno, ali mogu opet da kažem iz svog nekog iskustva u učenju nemačkog, na primjer, ja sam ovdje isto učila nemački formalno i pokušavala sam sama da ga učim, to jest da obnovim to neko znanje koje sam imala ranije i ne znam, prolazila, radila sama knjige, išla na kurseve, ali me to nikada nije toliko nešto dugo zadržalo i mislim da sam najviše naučila kada sam u stvari sebe primorala da ga koristim i da ga pričam svakoga dana. Tako da mislim da je to u stvari, u svakom slučaju, jedan od bitnih faktora. Apsolutno se slažem, odnosno cilj je da izađeš i da progovoriš jezik što pre. Mi nekako, čini mi se, kao ljudi sa našeg podneblja imamo taj neki strah, ili nam je, ne možda čak ni strah, nego nam je nekako s jedne strane glupo ili sramota da izađemo i da probamo pričamo nekim rogobatnim jezikom, baš do toga što mislimo da će da nas svrstavaju, ne znam, ako nas vide na ulici pričamo nekim rogobatnim nemačkim, da će odmah Nemci pomisle da smo neki lažni imigranti ili ostalo. Ja to prepisujem time, ali u principu ljudi bi trebali što pre da popričaju. Ja uvek često kažem, meni je to lično pomoglo kada bi zamislio, ok, druga osoba sa kojom pričam, ne znam da li je to na kasi u Aldiju ili u nekom odnosu sa državnim službenicima, vrlo verovatno priča isključivo svoj jezik i ne priča drugi jezik, a ako priča, priča ga vrlo limitirano. A ako je nekome od nas koji živimo izvan, lokalni jezik, možda čak i treći jezik, ako ne i drugi, u zavisnosti naravno gde živi, da li živi u zemljama engleskog govornog područja ili možda bolje govori, ne znam, nemačkim, švedskim, odnosno na engleski, mi bi trebali da se ponosimo time da smo u mogućnosti da kako god razgovaramo, odnosno upitamo za neke detalje, prokomentarišemo nešto na tom drugom jeziku. I to je ono što treba da bude, da kažemo, ono naš badge of honor i da se time ponosimo, jer od toga kreće to dalje samopouzdanje i mogućnost da se dalje razgovara i govori na tom jeziku, i onda ti odjednom se probudiš nakon par godina ili par meseci i onda znaš neke reči za koje uopšte ne znaš odakle si. A to se meni verovatno ne dešava svaki dan. Slažem se potpuno sa tobom i mislim da je to jedan jako, jako lep stav, da je to zaista jedan divan stav i voljela bih da kada bi mnogo više ljudi imalo takav isti stav, ali nažalost isto tako mnogo, mnogo njih koje sam upoznala i koji su ovde učili nemački su prolazili kroz nešto slično, to što si ti sad opisao.
da su se mnogo plašili da krenu da govore uopšte, da izuste bilo šta. Znači jednu rečenicu, pa nije bitno, neka je i pogrešna, ali se nekako boje da će se osramotiti. I onda nekako, ja mislim da je opet što je viši tvoj nivo obrazovanja i tvoja svest o samom sebi, to je veći taj strah da ćeš ti sada izgubiti možda neko poštovanje u očima nekoga drugog. Ali mislim da je ovo u stvari taj stav koji si ti sada opisao, da je on jako lep, da ćeš ti time u stvari ne izgubiti poštovanje u njihovim očima, nego ćeš u stvari dobiti poštovanje time što ćeš govoriti njihovim jezikom i time što ćeš se potruditi da se njima nekako približiš. Ali da, to nije uvek isto i ta osuda koju mi možda osetimo nije uvek laka. Meni isto sa nemačkim bilo dosta teško zato što iz tog razloga sam se nekako malo bojala da ga govorim, pogotovo među ljudima koji su već znali kako govorim engleski i onda kada sam trebala iz početka na nemačkom da pričam, to mi je bilo baš jako teško. Ali ono što je meni pomoglo je bilo da dođem u situaciju u kojoj nemam izbora. Naprimjer, roditelji ili porodica moga supruga, niko od njih ne govori engleski i onda ja prosto nisam imala izbora nego da govorim na nemačkom, pa kakav takav, ali je vremenom postao bolji. Naravno, i uvek će postati bolje kada si u kontaktu s ljudima koji su native speakeri, to je potpuno normalno i uvek čovjek treba da zna da jeste standard visok, da želiš da pričaš kao što pričaju ljudi koji su native speakeri, ali verovatno nikada nećeš moći da se približiš, možda jako blizu, ali onako na 100% levelu, verovatno nikada. Ali ono što je bitno, pre svega smatram, kada želiš da govoriš jezik dobro i da te ljudi da kažemo ne prihvate, ali da ti jednostavno smatraš da neko ko jako dobro govori, jeste da znaš fraze. A to je naravno neka Vuk Drašković da kažeš ono do not mix grandmas and frogs. Ja mislim čak rekao ni grandmas rekao nego old women, neko se dobro sećam, što je još bilo gore, nego da upravo znaš da kažeš ne znam don't mix apples and pears i ostalo, jer je to pokazuje s jedne strane tvoj level, i pokazuje da si se potrudio da naučiš kako druga semantika funkcioniše, kakve izraze oni koriste, a ne da ono bukvalno prevodiš stvari sa svog jezika na drugi i svi znamo kako to može loše se završiti. Jasno, jasno, pravo se skrivo. Zorice, hajde se pozabavimo tvojim prelaskom za Nemačku. Kako dolazi do tvog odlaska za Nemačku i kako si se obrala u Leipzigu? Do mog odlaska za Nemačku dolazi nakon mojih master studija u Novom Sadu, kada sam dobila želju da se oprobam u nečemu dalje, odnosno da probam da uradim doktorat. Možda malo pozadina što se toga tiče, lingvistički predmeti recimo koje sam imala na fakultetu su meni lično bili najzanimljiviji i sve ono u svim jezicima koje sam pomenula, ono kada sam učila strane jezike, uvek mi je gramatika nekako uvek bila najzanimljivija, uvek mi je dobro išla. I posle mastera sam imala želju da proširim znanje o nekim temama koje su me interesovale, ali tada za nekakav doktorat u Srbiji nije bilo garancije da ću posle toga pronaći posao na fakultetu i da ću moći da ostanem tu i da se profesionalno dalje bavim istraživanjem i da se bavim formalnom lingvistikom, tako da sam tada krenula da tražim programe u inostranstvu. Ono što mi je recimo isto bilo, što mi je dalo dodatnu motivaciju je bilo da sam tog leta išla na jednu letnju školu koja se zove EGG, Eastern Generative Grammar, na kojoj se manje više učila, koja je bila posvećena studentima manje više iz istočne Evrope, kao prilika da uče više o formalnoj lingvistici, zato što u slučaju da recimo na fakultetima ne mogu da nauče dovoljno, da prosto nema dovoljno predmeta i tako. Tako da sam ja tada išla u Poljsku i tada sam videla opet da mi je sve to i dalje izuzetno zanimljivo i da postoje još mnogo oblasti kojih ja nisam bila ni svesna, a o kojima bi se dalje moglo saznavati. Tako da je to isto bila jedna stvar koja me je navela na to da razmišljam da bih mogla negdje u inostranstvu da uradim doktorat. I tad sam počela da tražim programe i našla sam jedan program u Leipzigu koji je bio meni lično izuzetno zanimljiv iz nekoliko razloga. Prvo je bilo da nisu tražili nemački,
zato što je to bio internacionalni program i onda je bilo ok da samo dođeš i na engleskom sve radiš, zato što su svakako nudili predavanja na engleskom. I ta predavanja su isto bila bitna stvar, zato što ovaj program nije tražio da ti imaš unapred određenu temu i projekat za tvoj doktorat, nego si mogao da dođeš tamo i da pohađaš kurseve i da onda kasnije, nakon nekog vremena, izabereš ono što te interesuje i da onda da onda posle toga odlučiš šta ćeš da radiš. I ja sam se na taj program prijavila i bila sam primljena na njega, tako da tada sam odlučila da ću da ga prihvatim i da se selim za Leipzig. Pre nego što se pozabavimo Leipzigom i tvojim doktorskim studijama, upravo sam se setio jedne interesantne dogodoštine koje mi se desilo u vezi sa Poljskom pre jedno 3 godine, čini mi se sam imao neki, što bi rekli Amerikanci, weekend getaway u Poljskoj, jel te, zbog jeftinih Ryanair karata, čini mi se da ono što ljudima u Srbiji to zvuči potpuno nerealno, da sam za tipa 10 ili 20 eura leteo za čini mi se, nije Poznanj u pitanju, nego sam izdao mozak, u blizini Krakova mesto, u svakom slučaju nije bitno. Kada sam se vraćao sa tog weekend getaway, čini sam otišao od autobusku stanicu, pitam kada ide autobus za aerodrom i ostavio sam nekako ranac recimo po strani i u jednom trenutku čovjek koji je čekao isti autobus me je pogledao, vidio da sam u pitanju stranac i samo mi se obratio sa ono, oj mate! I ja sam mislio u principu Britanac, stariji od 50 godina, međutim nije bio Britanac nego Poljak, kroz razgovor sam posle zaključio, a ne samo kroz razgovor s njim, nego i generalno posle kada sam otišao na aerodrom, sam u stvari skapirao da iz tog mesta, a sad se seti u pitanju su Katovice, veliki broj Poljaka radi u Velikoj Britaniji. I kada pogledaš, recimo, odnosno pre 3 godine, kada pogledaš gde idu letovi, tipa 50-60% letova ide na različita mesta u Velikoj Britaniji. Tako da to mi je bilo izuzetno simpatično, na liku je vjerojatno otišao pre 10-15 godina za Britaniju, krenuo da uči te fraze i bukvalno mi se obratio kao da smo, ne znam, usred puba u Londonu. Jeste, to je stvarno onako baš super. Super anegdota, ali jeste, upravo si da, to je nešto što sam ja čula i što mene dosta iznenadilo, dosta ljudi iz Poljske radi u Engleskoj. To je isto, recimo, nisam znala, ali kaže da postoji baš ono velika poljska dijaspora u Engleskoj, po Londonu i ovako još generalno u drugim mestima. Hajde da se vratimo na Leipzig. Leipzig se nalazi u istočnoj Nemačkoj. Šta bi rekla, koliko se život u Leipzigu razlikuje od života u zapadnoj Nemačkoj? Imala si prilike da putuješ po Nemačkoj i imaš ideju kako to izgleda sa druge strane zida, koje je sada samo u glavama, nije više i na papiru. Da, ovo je interesantno da kažeš da je zid u glavama, zato što ja isto mislim negde da je to tako i da i dalje postoji malo ta podela između istoka i zapada. Mogu da ti kažem, živjela sam u Leipzigu kada sam se tek preselila, onda sam se posle toga preselila za Halle i sada živim u Halleu. I Halle su tako, to su dve različite savezne republike, Leipzig u Saksoni i Halle u Saksen-Anhalt. I u Berlinu sam isto živjela jedno vrijeme, nekih možda godinu dana. Tako da moje iskustvo neko koje imam je možda malo ograničeno u smislu da sam živela samo na istoku i da sam se uglavnom kretala u tim nekim akademskim krugovima. Dakle, kod mene na univerzitetu je uglavnom bila neka internacionalna ekipa sa kojom sam ja bila u kontaktu i od njih, ako je bilo ljudi, ako je bilo Nemaca, onda su to bili uglavnom Nemci sa istoka i moj suprug i njegova porodica su isto tako odrasli u istočnoj Nemačkoj, tako da sam jako često slušala njihova iskustva. Sad ne znam, možda bismo ti i ja morali da uporedimo ta iskustva, ali ono što je meni recimo upalo u oči je ta razlika i dalje koja se oseti u privredi, na primer, i razlika koja se oseti isto tako u platama. Ono što, mislim, bar koliko ja znam ovde ove istočne države, od njih su Saksonija i Turingija, su onako ok što se privrede tiče, ali ostale su mnogo slabije nego države u zapadnoj Nemačkoj. I sad recimo, ta razlika u platama je interesantna, pošto moj suprug radi u jednoj firmi koja se bavi ljudskim resursima i on mi isto kaže da ako treba da zaposle nekog radnika koji je prethodno radio u zapadnoj Nemačkoj, oni već u startu znaju da ne mogu da mu daju istu platu, recimo, kao ono što je dobio u zapadnoj Nemačkoj, tako da onda ljudi moraju nekako da pristanu na neke kompromise.
I ne znam, ovako što se tiče religije, znam da postoji razlika, zato što znam da su ljudi zapadne Nemačke možda više religiozni nego u istočnoj Nemačkoj, barem oni koje sam ja upoznala, ovde su uglavnom svi ateisti. Ali ovde možda taj osjećaj zajedništva je meni malo drugačiji nego možda ono što sam barem čula da je slučaj u zapadnoj Nemačkoj, zato što od recimo porodica moga supruga je zaista onako manje više kao naša porodica, mislim porodica na koju smo mi navikli u Srbiji, da tako kažem. Ljudi koji se onako baš drže zajedno, često se posećuju i baš onako drže do tog zajedništva, ne samo sa porodicom nego i sa prijateljima. Tako da, eto, to su možda neka moja zapažanja, sada nisam sigurna da li možda ti imaš još neka druga koja nisam uspela da pomenem. To mi je jako interesantno, čuo sam više ljudi da su suštini Istočna Nemačka, neko po mentalitetu su nam bliži nego Zapadna Nemačka, što je u potpunosti i da kažemo normalno. S tim što bi ja na osnovu trenutnog života u Nemačkoj sve više uviđam da u suštini ne postoji samo Istočna i Zapadna, nego Istočna, Zapadna, Severna i Južna Nemačka. Što se poprilično vidi, jer zapad i sever su potpuno drugačiji u odnosu na nas. Istočna Nemačka, ti potvrđuješ ono što sam čuo, nisam lično doživio, pa ne mogu mnogo da kažem na tu temu, ali jug u kome sam živio u Stuttgart je potpuno drugačiji i čak bih rekao da su nam takođe mnogo bliži po temperamentu i mislim da tu veliku ulogu igra činjenica da na jugu postoji veliki broj stranaca, što zbog sunca, što zbog blizine Italije, Francuske, Srbije, pa čak i Turske između ostaloga. I upravo ti stranci igraju jako veliku ulogu, odnosno igrali su generacijama prethodnih 50 godina da kažemo naprave taj most da se ljudi malo opuste i oslobode i mnogo su da kažemo ljudi na jugu otvoreni nego ljudi na severu gde ljudi u principu podosta da kažemo imaju taj neki negativan stav prema bilo čemu novom. Ali s druge strane kad pogledaš kad ti pada evo u Hamburgu kome sam ja ono kiša 350 dana godišnje, pa kako ljudi ne bili negativni prema svemu. Da vidiš, to je super za pažanje i hvala ti što si to pomenuo. Jer upravo si, ja nisam baš za jug toliko čula, ali za sever, da, mislim da mogu da potvrdim, jer ja sam čula opet iz iskustva nekoliko prijatelja da su ljudi na severu baš tako kao što si ti sada opisao, da su možda malo više zatvoreni, hladni i da se možda malo boje promene, da tako kažem, da vole da su stvari onakve kakve jesu i onako kako su oni sebi nekako poređali život. Ali da, ovo što se tiče istoka i zapada, to je ono nešto barem što ja mogu da primetim. Može da se primeti i sada, to sam zaboravila da kažem, recimo u Halle je neki dan isto, pošto se sada dešava je li ta predizborna kampanja za parlament. Uglavnom, bili su neki plakati predizborni koji su ovde recimo u Halle, konkretno od leve partije, bili dosta onako kontroverzni, jer je na njima pisalo nešto tipa oduzeti kontrolu zapadnjacima i nešto je bilo u tom smislu, da li oduzeti kontrolu zapadnjacima ili ukinuti siromaštvo, bilo je nešto, bilo su dva plakata sa takvim porukama, tako da je to dovelo isto opet ovde do neke rasprave koliko u stvari ovde postoji, koliko postoje razlike između istoka i zapada i koliko to u stvari ljudi samo tako dožive ili da li je to stvarno, znači mislim da se o tome i dalje onako dosta žustro raspravlja. Potpunosti verujem da je tako. Zorice, pre nego što se pozabavimo tvojim doktorskim studijima, hajde samo tu pitamo, koliko si imao na prilike da upoznaš naše ljude koji žive u istočnoj Nemačkoj i koliko ima možda naših ljudi mimo Erasmus studenta? To je dobro pitanje. U Leipzigu mislim da ih ima mnogo više nego u Halle, u svakom slučaju. Sad, opet zato što sam se ja kretala nekako u tom nekom društvu koje je bilo ograničeno na moju grupu sa kojom sam radila doktorat i na njihove prijatelje, opet nisam upoznala mnogo naših ljudi, upoznala sam recimo jednu drugaricu koja je radila doktorat isto zajedno sa nama i sa njom sam i dalje jako bliska, ona iz Prokuplja. Imam još ovde dve prijateljice koje su iz Istre i sestra strica moja koja žive u Berlinu. I to je recimo taj neki moj opseg ljudi iz dijaspore sa kojima se ja
manje više družim i sa kojima sam najviše u kontaktu, ovako se nešto nisam aktivno trudila da uspostavim kontakt sa našim ljudima. Čuje se tu i tamo, onako kad izađeš na ulicu, da ljudi pričaju našim jezikom i onda se tako zaustavimo na ulicu pa popričamo jedni sa drugima, to mi uvek bude lepo, ali mislim da ih nema toliko koliko ih možda ima u zapadnoj Nemačkoj. U svakom slučaju, mislim da, pogotovo što se južnije ide, je sve veći procenat ljudi, znam na osnovi svog iskustva u Stuttgartu, da prosto ne da ti ne bude strano, nego ti je potpuno normalno na kasi kad naletiš na nekog našeg, kad čuje da pričaš na telefonu, ti nastavi da priča s tobom na srpskom ili na nekom lokalnih jezika dole na Balkanu. Zorice, hajde da se vratimo tvoje doktorske studije. Kojim se temama bavila doktorskim studijama i eto ono što uvek kažem za sve akademike, imaš challenge u minut i po da vam objasniš tvoju doktorsku tezu. Može 3 minuta. Dobro, ajde. Napravit ćemo exception, ajde. Dobro. Pa ovako, generalno bavila sam se sintaksom srpsko-hrvatskog, sintaksa kao struktura rečenica i bavila sam se fenomenima i sintakse kao što su slaganje i padeži. Sad, slaganje je pojava u kojoj recimo jedan glagol, na primjer, menja svoj oblik u zavisnosti od toga da li je imenica muškog ili ženskog roda, tako da će reći Zorica je ručala, a Gavrilo je ručao. Ali u srpsko-hrvatskom postoje isto mnogo zanimljiviji slučajevi od toga, kao što su imenice tipa Vladika, koje se u jednini slažu u muškom rodu, u množini se slažu u ženskom rodu, tako da će reći Vladika je ručao, ali Vladike su ručale, kao žene su ručale. E sad, to su bila neka od pitanja koje su mene zanimala i ono što ja radim u svojoj disertaciji je da nudim jedan formalno lingvistički model koji je zasnovan između ostalog na nekim, recimo, matematičkim modelima, odnosno, ako želiš, to je više kao nekakav algoritam koji objašnjava i predviđa u kojim kontekstima i u kojim situacijama ćemo imati slaganje na koji način i koji predviđa zašto se ove imenice u stvari tako ponašaju i kako se ponašaju i zašto ovakve rečenice izgovaramo na način na koji ih izgovaramo. To su bila ta 3 minuta tog nekog možda jako uskog, da, možda nekog jako uskog objašnjenja, ali opet širi kontekst svega ovoga, ideja da jezik možemo da izučavamo kao jedan sistem, kao što izučavamo bilo kakav drugi sistem. I ono što je još interesantnije je da jezik možemo da posmatramo kao jedan deo ljudskog kognitivnog sistema. I u tom smislu je lingvistika isto tako jedna grana kognitivne nauke, odnosno nauke koja se bavi time kako funkcioniše naš um. I onda formalna lingvistika se bavi pitanjima tipa šta znamo, šta mi u stvari znamo i kako izgleda to naše znanje kada kažemo da mi znamo jedan jezik. Naprimjer, ti i ja sada pričamo i ja tebi govorim rečenice koje do sada verovatno nikada nisi čuo, ali ti mene možeš, i ja govorim rečenice koje verovatno do sada nisam izgovorila, ali ti možeš savršeno da me razumeš. I sad, pitanje je šta je to što nama omogućava ovakvu razmenu, kakva su to pravila, jer mi očigledno imamo reči kao jedinice, imamo neka pravila, kako mi njih kombinujemo, ali mi nismo svesni tih pravila. Dok, recimo, kao što si ti sada pomenuo, dok ne krenemo da učimo neki drugi jezik formalno, pa onda vidimo, aha, vidiš i ovaj drugi jezik ima isto i imenice i glagole i ne znam, i oni se ponašaju na sličan način. Tako da mene, ono što mene interesuje kao sintaksičara je kakva su to pravila, na koji način možemo da ih razumemo i na koji način možemo nekako formalno da ih predstavimo i kakve veze onda jezik ima sa našim drugim nekim kognitivnim sposobnostima. Tako da na taj način ovo recimo možda objedinjuje sva ona moja interesovanja koja sam ti pomenula na početku i biologiju i psihologiju zajedno sa jezikom i zbog toga to ono što je meni u stvari toliko interesantno. Zaista interesantno si se nadovezala na ne samo to čime se baviš, odnosno čime se bavila na doktorskim studijama, nego i generalno na da kažemo taj deo jezika kao jednog nekognitivne spoznaje i činjenice da učiti jezik je nešto potpuno drugačije u odnosu na baviti se matematikom ili bilo kojom drugom društvenom naukom, odnosno nešto je potpuno posebno, jer znaš i sama kada govoriš jedan jezik, ljudi kada se prebace da govori jedan jezik su potpuno druge ličnosti, ja bih često rekao. Da, to uglavnom mnogo ljudi tvrdi i mislim da
Jeste, to je opet sada jedna od tema kojima se bave recimo ljudi u formalnoj lingvistici, da li jezik utiče na mišljenje, koliko jezik utiče na mišljenje, koliko mišljenje u stvari utiče na jezik, da li govornici dva različita jezika u stvari različito i razmišljaju ili ne, do koje granice. Očigledno je da da, da postoje razlike, ali do koje granice je to u stvari različito, a dokle je to nešto što mi svi imamo kao ljudska bića, ta sposobnost da uopšte koristimo jezik. Tako da, to u stvari u svakom slučaju je interesantno pitanje, još pogotovo to šaltanje između jednog i drugog jezika je uvijek nešto što ljudi koji koriste više jezika svakodnevno, sa čime uglavnom moraju da se bore, ali zahvaljujući čemu u stvari imaju tu spoznaju koju si ti sada pomenula. Zorica, hajde malo te prebacimo za Leibniz. Kako dolazi do tvojeg prelaska u Leibniz? Kako izgleda raditi pri institutu koji se bavi lingvistikom? Moramo napomenuti za tebe, rad od kuće je potpuno normalna pojava, budući da se po završetku doktorskih studija nisi ni preselila za Berlin, nego za Halle i većinu vremena već je tada radila od kuće. Ja sam se, da, kao što si sam rekao, pred kraj studije preselila za Hale, zato što je moj suprug odavde i onda je to nama imalo smisla prosto da ćemo zajedno živjeti, da onda ovde krenemo zajedno da živimo, jer tada nije bilo još uvijek jasno gde ću ja raditi. Ali sam posao u Leibniz centru za opštu lingvistiku, CAS je na skraćenica na nemačkom. Taj posao sam dobila vrlo brzo nakon odbrane doktorata i još uvijek sam tamo. To je, da, kao što si i sam pomenuo, posao je takav da ja mogu većinu vremena da radim i kod kuće, ali isto tako i da budem na institutu sada sve u zavisnosti od toga da li imamo neke zvanične sastanke, da li mi treba da radim baš, da li mi trebaju nekakvi izvori, da li mi treba biblioteka, saradnja sa kolegama i tako dalje. U tom slučaju sam uglavnom bila u Berlinu i živela sam jednu godinu dana u Berlinu, u stvari, pa sam onako preko nedelje bila tamo, a vikendom u Haleu, i to je lepo funkcionisalo, ali onda do kraja se cimerka sa kojom sam bila preselila i onda ja više nisam želela da živim sa cimerima, nego sam samo putovala za Berlin. E sad, fora je o tome što odavde ima ovaj intercity voz koji za sat vremena dođe iz Halea za Berlin, zbog toga je to u stvari relativno lako sada, tih sat vremena može da se radi u vozu i onda ostatak u kancelariji. Ali, eto, sada ono čime se ja bavim na CAS-u je manje više nastavak nekih mojih interesovanja koje sam imala i na doktoratu, odnosno tog nekog pravca istraživanja koje sam imala na doktoratu, s tim da sam to proširila time što sam se bavila većim brojem različitih jezika. I sad to je opet ono što smo pomenuli malo pre, ako ti imaš jedan te isti fenomen u različitim jezicima, onda zahvaljujući tom nekom istraživanju i poređenju tog jednog te istog fenomena, sad recimo ja kažem, rod i broj u jeziku postoje ne samo u slovenskim, germanskim i romanskim jezicima, nego postoje i u afričkim bantu jezicima, postoje i u kojekakvim drugim jezicima, postoje u arapskom i tako dalje. Ja mogu da uzmem sve te jezike da ih uporedim po tom jednom parametru i onda opet mogu da zaključim šta je to univerzalno za sve te jezike. To je ono što je meni, recimo, trenutno dosta interesantno. To je s jedne strane, sa druge strane je to isto neki psiholingvistički pristup jeziku, odnosno eksperimenti kojima možeš da pitaš izvorne govornike jednog jezika da ti kažu nešto o svojoj intuiciji o tom jeziku, što, čega ni oni možda nisu svesni, pa opet na osnovu toga možeš da izvedeš neke zaključke. Tako da, eto, na času se bavim manje više time i pored toga ima onako administrativnih dužnosti, predajem na Humboldtu, isto da na Univerzitetu Humboldt jedan kurs u toku godine, to sam obavezna recimo u okviru mog ugovora i tako još, postoji par nekih zaduženja koje imam, ali to je to u globalu. Jako mi se sviđa što si napomenula o psihologiju jezika, nadovezao bi se na jednu interesantnu situaciju koju sam, da kažemo, spoznao u praksi učenja svih jezika. Smatram da je učenje jezika jedan neprestan proces,
ti koliko god govorio dobro jezik, ti stalno učiš ne samo jezike koji nisu tvoj materni, nego i tvoj materni jezik. Učiš nove reči, spoznaješ ih, koristiš ih, upotrebljavaš i to je jedan proces koji ne prestaje. Ali mi je dosta interesantno što sam otprilike, da kažem, u praksi spoznao da ti najčešće govoriš jezik one osobe od koje si taj jezik, da kažemo, naučio, odnosno od koje učiš. Pa tako, jel te, u mom slučaju to podosta interesantno, jer nemački sam najviše naučio svoje supruge i upravo znam da koristim jezik, odnosno moje rečenice konstruišem skladno tome kako ona govori. Ne zato što je sad ona sedela sa mnom pa me učila dalje, nego prosto razgovaramo, ona je na telefonu nekad, ja sam na telefonu nekad, onda ona piše, ne znam, mailove, stavi mene u kopiju i tako dalje, i onda sam imao prilike da u suštini od nje poprimim način na koji ona govori, i to je dosta interesantno koliko mi u suštini radimo onaj copy-paste u našem mozgu na jedan način i koristimo, da kažemo, te template-e i bukvalno iste rečenice ubacujemo u naš govorni repertoar od ljudi od kojih faktički učimo jezik. Pa jeste, upravo si. Mislim da je to u stvari najbolje vidljivo kod male dece koja jezik u stvari usvajaju, ne uče ga formalno, jeli, nego samo posle nekog vremena prosto krenu da govore i to rade manje više bez ikakvih problema, jeli, što je opet jedan od argumenta, recimo, koji formalni lingvisti govore da, koji formalni lingvisti koriste da bi rekli da je jezik u stvari, jeli, jedan sastavni deo kognitivnog sistema i naša sposobnost da koristimo jezik da je deo kognitivnog sistema ljudi. Ali to se onda dešava i kasnije, ali u mnogo, mnogo manjoj meri kada odrastemo i kada pređemo taj neki prag do neke 7. godine, kad više ne možemo da usvajamo jezike, nego možemo samo formalno da ih učimo. Ali i ja sam isto primetila to slično, da opet donekle usvajaš neke stvari onako kako ih čuješ u okolini. Ja sam imala slično iskustvo da sam sa mojim suprugom učila stvari od njega koje i dan danas koristim, ali da, sve zavisi opet i koliko ti to koristiš, zato što si se ti verovatno još dodatno trudio da naučiš što je moguće bolje, ona je prosto bila taj model koji je tebi bio najneposredniji, od kog si ti mogao najviše da naučiš, tako da mislim da je to potpuno, da je to slično onoj situaciji sa ovim Poljakom koga si pomenuo, sa May, i on je isto u svojoj okolini imao to kao model, tako da je on dobro, da, jasno zašto je baš to usvojio. Pa iskreno da budem, nisam dokučio do kraja kako to izgleda, ali smatram da mi dalje zadržavamo tu sposobnost s jedne strane da upijamo jezik i ostalo prosto jer smo u neposrednom okruženju, slušamo i onda prosto ti to uđe u uši. I ja zaista smatram da nije samo muzika koja može ti uđe u uši, nego ti uđe jezik i govori neke stvari kao što automatski, ne znam, pereš zube, tako i automatski upijaš reči i onda ih posle iskoristiš i ne znaš ono gde si to pročitao i video, ali prosto ti to postaje jedna automatska radnja, odnosno tako ja kao laik za jezik to da kažem spoznajem. Da, to je moguće. Mislim, to je ona razlika između pasivnog znanja i aktivnog znanja, jeli? Da je pasivno znanje u stvari svakome od nas mnogo, mnogo veće nego aktivno znanje, nego ono nešto što aktivno koristimo. Tako da pretpostavljam i engleski kada čuješ ili kada čitaš ima mnogo, mnogo stvari koje ti kada čuješ koje ćeš razumeti i koje ti onda tako čuješ ih iznova i iznova i ostanu ti negde u malom mozgu i onda se odjednom sam iznenadiš kada upotrebiš tu konstrukciju koju nikada ranije nisi iskoristio, ali to znači da si je dovoljno puta čuo da je mogla negde da ti se usadi i da postane, da ti pređe iz tog nekog pasivnog znanja koje imaš u aktivno znanje. Apsolutno tako, u suštini možeš neke stvari čuješ jednom pa da ih upotrebiš ponovo, a možeš i da čuješ 15 puta pa da ih ne upotrebiš i onda možda neki 25. put ili 16. put kada ćeš da upotrebljuješ. Tako da to sve zavisi od konteksta ili koliko ti se neka reč ureže u sećanje. Da, zavisi od tvoje sposobnosti, recimo, da pamtiš, zato što sam ja uvijek bila jako, jako loša što se tiče usvajanja rečnika u bilo kom jeziku koji sam učila. Uvijek mi je bilo mnogo jasnije, to je mnogo, mnogo lakše naučiti taj sistem, odnosno shvatiti sistem, i zato mi je gramatika uvijek bila super, zato što ja kad naučim sistem, onda nemam nikakav problem, onda mi je to sad sve lako, ali učiti riječi, to mi je bilo strašno. Dok recimo s mojim suprugom je situacija obrnuta, on sada recimo srpski kada uči,
reči toliko lako pamti, da se ja toliko iznenadim. Kao, kako si to naučio, samo si jednom čuo, kao pušto. Tako da nekim ljudima to ide lakše, nekima teže, zavisi kako kome. Pa da, upravo tako isto, ja smatram, ja sam, kao što sam već dopomenuo u početku našeg razgovora, veliki protivnik to nekog formalnog obrazovanja i generalno ja se užasavam i dan danas kad vidim u našim školama da, kažemo, na formalan način profesori, mnogi pogotovo one stare garde, u suštini uče decu u gramatici kao ono nečemu što je esencija svega. Ja, recimo, sam to toliko izbjegavao da danas kad nešto kažem na engleskom, u suštini ja ne mogu ti objasnim koje sam ja vreme upotrebio, kako sam upotrebio, ali prosto meni je u glavi normalno da to kažem na način na koji sam rekao. I i do sada me niko nije ispravljao i u pisanju i svemu ostalom, i smatram, to jest neću da smatram, ja uvijek može neko to povrgne, ali bih rekao da način na koji govorim je protekao iz toga što sam već vrlo rano, možda sa nekih 17-18 godina, već krenuo da slušam isključivo filmove na engleskom jeziku, i onda naravno zbog potreba posla si stalno u kontaktu s ljudima koji pričaju engleski na visokom nivou ili su sami, da kažemo, native speakeri, i onda ti prosto uđe u uši način na koji ne razgovaraju. I mislim da je to vrlo ključno, jer se kod nas ljudi, što se kaže, ono, koncentrišu često na to, ok, moram da kažem u ovom vremenu, umesto da razmišljaš, da slušaš, osluškuješ i onda koristiš, jer ni ti u srpskom kada pričaš nećeš znati da li si rekla, e, Zorice, šta si radila juče ili Zorice, šta radiš. Neće, upotrebit ćeš prosto automatski, nećeš razmišljati o tome da li je ovo prošlo vreme ili sadašnje vreme. Jeste, slažem se. Slažem se da jedan dobar deo toga je intuitivan, ali opet, da, mislim, moraš pre svega naučiti i biti izložen tome da bi mogao da ga koristiš intuitivno. Mislim da je jedan jako lep primjer za to isto način na koji smo mi učili španski, i svih onih silnih sapunica. Znam da je isto bio slučaj da sam i ja, recimo i moja sestra, da smo u nekom trenutku samo skontale da možemo da govorimo španski i da ga razumemo. Mislim, ne možemo da ga govorimo, ali možemo većinu toga da razumemo, prosto zato što smo bile dovoljno izložene tome. I to nije bio slučaj samo sa nama, bilo je još par ljudi. Sad šta to govori o nama je to koliko smo vremena provodili pred televizorom i sa sapunicama i druga stvar. Ali eto, nešto lepo izašlo iz toga. Apsolutno se slažem. Zorice, koliko možda ima naših ljudi koji rade sa tobom na Leibnicu? Sa mnom konkretno na mom institutu nema nikoga. Koliko znam, ima jedan kolega koji je Slovenac, i poluslovenac, polusrbin. Ali to je to. Mislim da sam još jednu osobu upoznala generalno, pošto je Leibniz jedno udruženje, da tako kažem, u okviru koga postoje različiti naučni instituti. Sada postoje nekada neki događaj na kojima se ljudi iz različitih naučnih instituta sreću i zajedno učestvuju na njima, i čak i na tim događajima na kojima sam učestvovala sam baš onako jako slabo upoznala naših ljudi, koliko se sećam, možda jednu osobu. Tako da, eto, možda nisam baš toliko zastupljena, treba više. Zorice, pre nego što se pozabavimo i ključnim pitanjima kojima se na podcastu bavimo, hajde te upitamo, sad smo u sredini korona krize, u ovom slučaju posao te nije mnogo, da kažem, omeo, s obzirom da je te rad od kuće ti bila neka vrsta nove normale kada si počela raditi za Leibniz, ali koliko je možda korona promenila način učenja jezika, koliko si ti upućena na to ili koliko si možda iz primjera drugih kolega i njihovog posla uvidela da je u suštini korona uticala na sam način kako učimo jezik? Pa da, kao što si pomenuo, moj neki svakodnevni život i rad, korona nije promenila mnogo. Jedino što je promenila je to da sam ja, recimo, sada 100% kod kuće, dok sam ranije bila, recimo, 50% kod kuće, mada se to meni iskreno i nije baš toliko sviđalo, i to je možda jedina stvar koja meni nije baš skroz okej u ovoj vrsti posla. To je to što se mnogo, mnogo radi više onako individualno i mnogo manje se radi u timu, i samim tim imaš nekako malo manje kontakte sa drugim ljudima nego u nekoj drugoj vrsti posla. Kao što si sam rekao, kod mene se nije mnogo toga promenilo, u samom radu. Jedino je to što se promenilo, i ono što ja mogu da kažem, sad nisam sigurna koliko se učenje jezika promenilo. Mislim da se promenilo slično, kao što se slično svemu ostalom, u smislu da je mnogo stvari prebačeno online. Jer znam da, recimo, moj suprug sada uči srpski, ali on ga isto tako uči online. Znam da ja, recimo, sada ovaj predmet koji držim na Humboldtu isto ga držim online, i
tako da format je malo promenjen i onda samim tim to donosi sa sobom neke nove izazove. Ti opet moraš studente nekako da zainteresuješ, da oni i dalje ostanu tu i da prate tvoj kurs i da ne zaspu iza kamere, tako da to nije uvek jednostavno i to je ono što meni baš opet jako nedostaje, ta neka interakcija. Verovatno se nije promenilo u smislu načina učenja jezika, nego prosto je postala ideja ljudi, ja bih rekao, pogotovo one stare generacije, da uče preko interneta možda ne samo u smislu jezika, nego generalno mnogo više, da kažemo, prominentna u njihovim umovima. Da ne moraju sada da razmišljaju, ok, posle posla idem u školu jezika ili ne znam, idem na ovaj kurs, nego idem kući, ne znam, večeraću i onda u 8 sedam pred laptop i krećem onda da učim, ne znam, privatni čas ili na ovaj online kurs ili onaj online kurs. Da, moguće da je, o tome nisam ni razmišljala, ali mislim da ima smisla to što kažeš. Sad, opet nekako, ja se nisam sa mnogo drugih stvari nekako bavila, zato što je na početkom korone počela je moja trudnoća prošle godine, tako da sam onda imala drugi fokus. Tada sam još uvijek malo radila, ali sam nekako se više fokusirala samo na svoj posao i onda posle toga na bebu, tako da sam onda dosta toga što se dešavalo u svetu propustila sada u ovih poslednjih par meseci, pa nisam pratila baš razvoj eto, određenih polja. Neko bi rekao, nisi preterano propustila, onako se sve ovaj tiče brojeva ko je vakcinisan, ko je zaražen i ostalo, tako da. Zorice, mislim da ovom vremenu, da je na ovom mestu vreme da se pozabavimo ovim ključnim pitanjima kojima se podcastu bavimo, pa hajde počnemo od ovog prvog. Zašto si otišla iz Srbije i šta bi rekla da je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa, kao što sam i pomenula, moj ključni motiv za odlazak iz Srbije je bio doktorat, odnosno prilika da dalje nastavim da razvijam neka interesovanja koja sam dobila na fakultetu, odnosno koja sam razvila na fakultetu. I moj cilj je tada bio, odnosno moja ideja je bila da se oprobam, da vidim da li ja to mogu uopšte, da li je sve ovo za mene, da li ću ja imati uspeha ako krenem da se bavim ovim. I prosto ta prilika u Leipzigu je bilo nešto što se meni ukazalo i nešto što sam ja tada iskoristila. Tako da mislim da kao i većina tvojih gostiju u prethodnim podcastima koje sam čula, motivacija je manje više ista. Nije sada bilo da je meni, da sam morala po svaku cenu da odem ili da sam po svaku cenu želela da odem. Meni je u Srbiji tada gde sam radila bilo dobro. Jedino je to bila ta znatiželja i moja prosto želja da se malo dalje oprobam i da vidim da li su ti izazovi nešto sa čime ja mogu, smem i želim da se uhvatim u koštac. U smislu neke budućnosti, da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? To je isto interesantno pitanje. Sada iz ove perspektive u narednih par godina mogu da kažem da bi to bilo vrlo teško, zavisilo bi od toga gde i kako bih ja mogla da dobijem posao, gde i kako bi moj suprug mogao da dobije posao i tako. Ali nešto što ja trenutno imam u planu je jedan projekat na temu zavičajnog, odnosno naslednog jezika. To je na engleskom stručni termin je heritage language. To je recimo jezik koje će sada tvoje dete i moje dete govoriti, odnosno srpski jezik koji će oni govoriti. Znači srpski jezik koji deca u dijaspori usvajaju kod kuće i uče od roditelja i govore kao prvi jezik, na primjer, ali onda kasnije se on nekako polako pretvara u drugi jezik zato što im je nemački jezik većine, odnosno jezik okoline u kojoj žive. E sad, ovo je vrlo popularna tema trenutno u lingvistici, tako da ja sada, mislim, za sada je to samo ideja, ali planiram, evo, recimo, do kraja ove godine i početkom sledeće godine da se pozabavim pisanjem tog projekta i to bi onda, ako sve prođe kako treba, trebalo da mi obezbedi radno mesto za narednih par godina. Da bi taj projekat funkcionisao kako treba, meni će biti potrebno da se povežem sa organizacijama, na primjer, u Srbiji i u dijaspori, odnosno u Srbiji i u inostranstvu, konkretno recimo u ovom slučaju u Nemačkoj, sa organizacijama koje povezuju dijasporu i maticu, tako da bih ja to mogla da imam pristup tim govornicima i da bih mogla sa njima dalje da radim.
Evo, obećavamo ako ovaj projekat bude live da ćemo te ugostimo i u narednih par godina pričamo malo o tome, lično sam zainteresovan, ovaj, podelit ćemo to i privatno što se kaže, ali bi bilo dobro da podelimo možda i sa nekim većim komunitijem koji prati podcast, čisto da ljudi ovaj, budu upućeni u to. Verujem da mnoge zanima, često se javljaju ljudi i ovaj, pitaju, hajde ugosti neku ko možda ima veću decu ili to, čisto zato što postoji veliki broj ljudi koji imaju malu decu i prosto, ne mogu kažem imaju strahova, ali imaju neke sumnje da li ostati, kako uopšte povezati novu generaciju koja odrasta izvan matice sa maticom i napraviti to na način koji ovaj, jel te, ih ne samo upućuje na zemlju porekla, nego im omogućava da budu povezani sa maticom na pravan i ispravni način i sa istorijom i sa geografijom, sa kulturom i sa ljudima, što je najvažnije. Da, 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 upravo si. To su isto neka pitanja koja i mene sada interesuju i koja postaju u stvari mnogo važnije kada imaš dete, jeli? Tako da je to u stvari bio jedan od razloga zašto sam ja došla na ideju za ovaj projekat. Drugi razlog je to što se moja šefica, recimo, bavi sličnim pitanjima, samo recimo na grčkom, tako da ona već ima dosta iskustva u tome i onda nekako računam na njenu pomoć i podršku pri pisanju ovog projekta, ali nadam se u svakom slučaju, zato što postoje već neka istraživanja na ovu temu u Nemačkoj, koliko sam ja do sada nekako uspela da primetim, ali je to još uvek dosta nesistematično, tako da sada je to prvi korak da se povežem sa osobama koje rade na ovome i onda da dalje polako gradim to. Zorice, za sam kraj imamo podcastu Brza pitanja. Postavit ćemo ti 5 brzih pitanja, svako imaš pravo da odgovoriš do jedne rečenice, pa hajde da počnemo od ovog prvog. Tvoj životni moto je... Da, nisam sigurna da ja imam baš jedan životni moto onako po kom živim. Je to prilično teško pitanje, ali kada bi me možda baš onako natrlo da ti kažem nešto, rekla bih nešto tipa postavi sebi cilj i onda napravi plan, ili eventualno nešto što je onako samo moje, iz neke moje perspektive, da ja uvijek moram da imam projekat. Koju si poslednju knjigu pročitala? Poslednja knjiga koju sam pročitala, da nije bila stručna literatura, je bila možda od Emily Oster, knjiga koja se zove Crib Sheets, koja je topla preporuka svim novim roditeljima ili roditeljima u najavi, koja nudi savete o tome i koja nudi odgovore, mnoge odgovore na pitanja koja su vezana za novorođenčad iz neke naučne perspektive. Najlepše mesto na kome si bila? To je isto teško pitanje. Ali, eto, isto kada bih baš morala da izaberem, rekla bih možda ostrovo Tenerife ili San Francisco. Da možeš da promeniš uloge sa jednom poznatom ličnošću na jedan dan, sa kime bi promenila uloge? Ne, možda sa Zoranom Kesićem. Interesantno, nismo ga još pominjali na podcastu. Poslednje pitanje, Zorice, sinonim za Srbiju je... Opet možda neki moj lični sinonim bi bio porodica i ljude koje volim. Za sam kraj, Zorice, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore. Hvala ti što si našim slušalcima podelila tvoju životnu priču, otkrila neke tajne lingvistike, predstavila tvoj život i rad u Leipzigu, Halle i Berlinu, ali i neka tvoja razmišljenja o novim načinima učenja jezika u budućnosti. Siguran sam da ovo nije posljednji put da razgovaramo i nadam se da ćemo se čuti ponovo uskoro. Hvala tebi, Gavrilo, mnogo. Za sam kraj, dragi slušalci, želeo bih da vam se zahvalim još jednom na slušanju podcasta Priče iz dijaspore i nove epizode, kao i da se zahvalim našim sponzorima. U pitanju je website otvaranjefirme.com, putem koga možete osnovati virtualnu kancelariju u Beogradu po ceni od svega 35 eura mesečno. Također bih želeo da se zahvalim svim patronima koji podržavaju podcast Priče iz dijaspore putem platforme Patreon, kao i da pozovem sve one koji to još nisu učinili da nas podrže putem Patreona i podrže ne samo nove epizode koje izlaze, nego i dalji razvoj i evoluciju podcasta Priče iz dijaspore. Čujemo se naravno nedelja, od tada budite mi dobro i pozdravljeni.